Zajednički nastup opozicije Srbija protiv nasilja na izborima Tepić i Aleksić nosioci republičke liste. Dveri i zavetnici zajedno na izbore. Vladimir Đukanović je tužio novinara Nina Vuka Cvića za duševne bolove, traži 1,1 milion dinara. Vučić o izbeglicama i Gašiću, ako niste sposobni, uvešću vojsku i to ćemo da raščistimo dok ste rekli keks. Borelj, razgovori Srbije i Kosova u slepoj ulici, to su samo neki od naslova koje analiziramo sa Milanom Ćulibrkom, glavnim i odgovornim urednikom nedeljnika Nin. Gospodine Ćulibrk, dobro jutro i dobro mi došli. Hvala vam što vikend jutro provodite kod nas. Pa šta ću? Da niste komšija, ne bih. Ne, pa komšija se ne odbija, to je ovaj stari običaj. Sad hajde odmah krenemo od onoga što se juče desilo, zajednički nastup opozicije Srbija protiv nasilja na izborima, Tepić i Aleksić, nosioci republičke liste. Pričalo se danima unazad, nedeljama, o tom zajedničkom dogovoru, juče i predstavljeni kandidati. Aleksić, Tepić, nosioci republičke liste, Radomir Lazović prvi na listi ili kako reče predsednik, juče prokomentarisao upravo, ja mislim, Radomira Lazovića u dnevniku Pinka. Što se tiče Beograda, Dobrica Veselinović i Vladimir Obradović, koji je i kandidat za gradonačelnika, Mila Popović je prva na listi. Kako vam se čini izbor tih imena koje su stavljene u prvi plan? Pa verovatno to posledice nekih istraživanja koje su pokazala 100 ljudi koji su od ovih posljednjih nekoliko meseci, evo sad je skoro pola godine od masakra u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, i to su ljudi koji su nekako bili sve to vreme na ulicama kao organizatori protesta i koji su napravili nekakav imidž u javnosti da su voljni da se bore, da se nešto promeni. Tako da je to, čini mi se, negde logičan izbor. Ne bih da se mešam u to, nisam ni plaćen da budem savjetnik nečiji, ali možda je trebalo razmisliti malo još o nekim ljudima koji su u javnosti u prethodnom periodu pokazali da im je stalo da se sistem promeni i da bi možda tu listu na neki način trebalo i na taj način proširiti. Ali dobro, to je već njihov posao. Ono što sam ja takođe primetio jeste da nekako što smo bliže izborima, tako smo sve češće izloženi polusatnim gostovanjima u udarnim informativnim emisijama bivšeg lidera Srpske napredne stranke, koga lažno predstavljaju kao predsednika Srbije, s obzirom da 90% vremena on priča o izborima i o tome zašto je važno da Srpska napredna stranka pobedi na sledećim izborima, znači Srbiju čeka haos. I sad, juče smo čuli upravo u gostovanju u dnevniku Pinka od predsednika Srbije. Kaže, ostalo je još samo 50 dana do izbora. Pa da, ali recimo ako vratimo samo par dana sliku unazad, mislim da je ono, i to smo dočekali, što bi rekli, predsednik se pojavio i u seriji Selo Gorija, Baba se Češlja, jer je serija na pola prekinuta da bi bilo direktno uključenje iz Brisela, pa je onda dan posle toga gostovao u udarnom informativnom emisiju u dnevniku jedno 25 minuta, pa je onda sutran gostovao ponovo jedno 25 minuta, pola sata na udarnom dnevniku Pinka i sve vreme govori o tome, ali smo saznali i neke stvari. I sad, da li to sve ide u prilog tome da, kako kaže Vera Didanović, naslov upravo iz Nina, aktualno koji je na kioscima, povratak izborne neizvesnosti? Pa da, mene to, mene malo čudi, moram da priznam, jer kad slušate predsednika, on i ta istraživanja javnog mnjenja govore da Srpska napredna stranka kao vodi, a s druge strane, to prečesto pojavljivanje u medijima govori suprotno. Mislim da je razlika zaista tolika i da ne postoji šansa da SNS eventualno izgubi vlast, bar u Beogradu. Ja verujem da bi to bilo mnogo mirnije. Ali čini mi se da u posljednje vreme dolazi do tih nekih gafova, recimo, toj čuvenoj sinoć gostovanju. Mi smo saznali, ono, predsednik se čudi, on je prvi put u životu probao kiselu vodu sa ukusom limona. Da, čuli smo komentar dodatni, eto čega sve ima u Srbiji. Tako je, pa smo onda pre mesec dana čuli, moram da priznam da mi je to najveći uspjeh u životu, jer sam naterao dva ministra i predsednika da probaju onaj čuveni parizer. A sam čuo da je onda predsednik saznalo da mi imamo u prodavnicama rezače za salamu. Mislim, to je nevjerovatno je. Ali u svakoj normalnoj zemlji, ja mislim da bi to bilo onako dobra baza za nekog novog Nušića, Domanovića, nemam pojma. Ali ovde to se
onako prođe kao da je to sasvim najobičnija stvar, ali nije, nije. Zato što vi iz toga vidite koliko se zapravo građani na neki način ponižavaju. Jer zaista on misli da je sad to čudo za bilo koga u ovoj zemlji da postoje kisele vode sa različitim ukusima. Mislim, ba, ja sećamo se, pa to me podsjetio na reklame o pivu. Pošto je bilo pivo sa ukusom ovoga, sa onoga, pa je bila jedna čuvena kampanja, je, pivo sa ukusom piva. Tako je. Tako da, evo, šalu na stranu, tek nas čeka. E, pa sad to hoće kada pomenuli ste tu reklamne kampanje. Šta nas tek čeka? I građani koji se osjećaju poniženo, koga imaju za opciju u opoziciji? Evo, imamo tu proevropsku poziciju sada na jednoj listi. Meni je malo više sad neizvesnost imao to što će biti na tom desnom spektru. Da, i tu je negde bila tu, juče na Twitteru Vuk Jeremić je pozvao na jedinstvo, evo i Vreme piše o tome, Dveri i Zavetnici zajedno na izbore, to je ono što je sigurno. To se zna. I sada, da li će ići, bilo je prvo, da li će biti jedna ili dve liste, sad se čak pominjuju 4 liste, jer i dosta je bilo, smo pročitali da izlaze samostalno, i sad koliko. Kakva je tu igra zapravo? Ako znamo, ako je 4 liste, to će biti pre raspodele glasova, što znači manje opozicionih učesnika u parlamentu. Ma da, tu je jako zanimljivo što svako poziva da idu zajedno, ali niko ne prihvata tuđi poziv, nego kao, evo, ja sam prvi zvao. To je sad kao ono, deca kad se igraju na ulici, pa sad ono, ja se naljuti i uzme loptu i ode kući i ovi svi ostali koji bi da igraju zajedno nemaju loptu. Da, eto. Čini mi se da se to upravo dešava na desnici, kao da svi rade u korist Srpske napredne stranke. Zaista. Znači, sva istraživanja govore da bi bilo negde logično, možda, ako već nije postojala šansa da se nastupi jedinstveno sve opozicione stranke, bar u Beogradu, na jednoj listi protiv novog pokreta koji Vučić najavljuje, od koga očito nema ništa, osim što će se zvati da je pokret, a u stvari je zapravo samo Srpska napredna stranka sa svojim nekim satelitima i sa strankama s kojima već 12 godina. Srpska napredna stranka je prijatelj. Tako je, bukvalno. Ma čak nije ni Srpska napredna, nego Aleksandar Vučić i prijatelji, verujte. Dakle, ja mislim da se tamo niko... Pa ja vjerujem da 95% članova Srpske napredne stranke ne znaju da je Miloš Vučević predsjednik SNS. Oni dalje misle da je Vučić. I to je ono, toliko jasno da se to vidi iz aviona. I onda sad kad pogledate to, onda meni zaista nije jasno. Ako vam sva istraživanja pokazuju da su šanse najveće, ako već ne postoji ta šansa da se ide zajedno, da imate jednu ovu kao proevropsku, prozapadnu, kako god se krste, prograđansku, nebitno, imate ovu nacionalnu, patriotsku, desnu, kako god je krstimo, e ovde u toj desne strane spektra zaista se čudne stvari dešavaju, mislim. Ali ja verujem da će one na kraju da plati cenu. A da li tu dolazi upravo, da li je najveći problem to što su rekli Dveri i Zavetnici, kako kaže, da ovi odu, da se oni ne vrate. To što su isključili svaku mogućnost postizborne saradnje sa tom proevropskom opozicijom. To je nešto, ja mislim, gospodin Marsenić iz koalicije NADA također navodi kao glavni problem što ne idu zajedno. Ja imam utisak da bukvalno našu opoziciju savjetuje Vučić i da slušaju doslovno šta on kaže. Dakle, oni otvaraju sva ona pitanja o kojima nema saglasnosti. Te dve strane političkog spektra. Znači, u ovom trenutku se ne postavlja pitanje neslaganja. U ovom trenutku je najvažnije postaviti pitanje da li Srbija zaista ide dobrim putem kao što nas ubeđuju, da li je Srbija ono najbolja, najnaprednija zemlja, ako gledamo po dominaciji SNS-a, jeste najnaprednija zemlja u Evropi, ali samo po tom kriterijumu. Jer je pitanje da ovo ne ide u dobrom smeru. Dakle, mi vidimo da to nije baš tako kao što se predstavlja i ono kao što se na prvi pogled čini, ali s druge strane nemate tu svest da je potrebno na neki način ostaviti te razlike po strani u ovom trenutku, napraviti normalnu državu u kojoj će se uspostaviti normalna pravila, u kojoj će se vratiti demokratija, u kojoj ćemo vratiti te osnovne vrednosti društva. Ovo društvo sada, vi kad pogledate, ono se raspada. Mislim, nasilje je preplavljeno, govor mržnje, pogledate na šta liči parlament. Pa ljudi, mi smo pre nekoliko dana dobili novi zakon o budžetu, 90% građana pojma nema o čemu se tu radi. Na kraju krajeva, verujte, nije ni bitno. Jer u ovoj zemlji zakon o budžetu ne vredi ništa. Prošli put, kad je usvojen rebalans budžeta,
Dan posle toga, samo što je objavljeno službeno glasilo, još se potpis Vučića na tom zakonu nije ni osušio, što bi rekli, on ga je pogazio. Jer je najavio pod još 20.000 za penzionere, i to u novembru, zamislite slučajno dve nedelje pred izbore. A pri tome to, tih para u budžetu nema. Vlada je taj budžet predložila samo nekoliko dana pre toga, što znači da on čak ni ministru financija verovatno nije rekao, nego mu je to palo na pamet, onako naveče. I sad zamislite vi sad, usvajate budžet, imate izbore, pa će nova vlada, pa će nova ministarstva i odmah to znači novi budžet. Znači, ja mislim da ovaj budžet nije trebalo ni usvajati. Ali, s druge strane, jako zanimljivo da je usvojen i zakon kojim se zabranjuje funkcionerska kampanja. Ama kako je usvojeno? Predsednik, bivši lider, odnosno bivši predsednik i sadašnji lider SNS, on se ne skida sa televizije sa nacionalnim frekvencijama. I onda vi čitate u novinama kao funkcionerska kampanja 30 dana nema otvaranja. Mislim, o čemu pričamo? A onda čujemo i slogan upravo te kampanje, Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. I vi ste upravo u uvodu za novi broj NIN-a rekli, ako je suditi po poslednjim Vučićevim nastupima pre nego što su izbori i raspisani, ni Srbije, ni nas ne bi bilo da neko drugi slučajno osvoji vlast. Bez njega bi sve otišlo do đavola, a sa njim ćemo tek videti svoga Boga. Pa ja mislim da ćemo tek videti svoga Boga. Ja ono mislim da veliki broj građana u ovoj zemlji još i nije svestan zapravo. E pa mislite li zaista to da da veliki broj građana nije svestan? Kada uprimo uđete u gradski prevoz, znam da funkcionišete. Viđamo se. Šta vidite, šta čujete, osluškujete šta pričaju građani? Ja imam utisak da ponekad građani stvarno više veruju ono što čuju na televizijama s nacionalnim frekvencijama nego samom sebi. Dakle, mi smo nedavno radili istraživanje, poredili smo cene i plate i penzije iz 2006. Ljudi, to je bilo pre 17 godina. I ustanovilo se da vi danas za mnogo veću prosječnu platu u evrima i za mnogo veće prosječne penzije u evrima možete da kupite manje povrća, manje mesa, manje mleka nego pre 17 godina. A kad čujete predsednika i kad čujete ministra financija, plate su povećane sa 300 na skoro 1000 evra. Okej, ali šta je bilo s cenama? Pa cene je otišlo još više u evrima. Mi smo zemlja koja je uspela evro da slomi, a ne nešto drugo. Tako da negde čini mi se to poenta. I ono što je zapravo što najviše deprimira, jeste što vi znate da to ljudi osjećaju. Znači oni kad odu u prodavnicu, vi vidite po očima, po izrazu lica, kad plaćaju na kasi, kad izađu sa cegerom u ruci, da ima sve manje, a zapravo problem je u tome što jednostavno u ovoj zemlji će se stvari promeniti kada ljudi počnu da glasaju iz novčanika, a ne iz uverenja, a ne iz emocije. A da li je možda problem u tome što kao ako dođu neki ti novi ili se vrate stari, kako ide već sad ta retorika, bit će nam još samo gore, ćuti, dobro je i ovako. Kako je, ajde se podsjetimo 2012. predizborne kampanje, jedan od osnovnih obećanja Srpske napredne stranke je bilo da će se na javnim nabavkama uštedeti 800 miliona evra. Šta sad imamo? Prosečno, i kad ima javnih nabavke, a sve manje ih ima, jer evo sad je usvojen i lex specialis za organizaciju Expoa, svi poslovi se dodeljuju direktnim pogodbama, tokom pandemije potrošene su stotine miliona evra da mi ne znamo ni gde je to otišlo, ni zašto je otišlo, da li je moralo, koliko su plaćane neke stvari, nikad nećemo saznati. I šta se dešava? Umesto toga, kad se organizuju javne nabavke, u proseku jedan i po ponuđač, što znači na jedan tender se javi samo jedan, na drugi dva. I uglavnom su ta dva u dogovoru da bi bolji pobedio. Ja ću ovog puta ponudi veću cenu, a ti budi ispod, pa ćeš sledeći put ti ponudiš veću, ja ispod. E, to je to. I vi vidite da se ogroman novac odliva na taj način. Mi imamo sve više tih direktnih pogodbi i onda na kraju se čudimo, pa setimo se samo nacionalnog stadiona. Koliko je bilo najavljeno da će koštati? 250 miliona, je li tako? Sad smo stigli na 500-600, možda 900, a na kraju kad bude gotov, kad nam se ispostavi račun, bit će 1,2 milijarde i šta ćemo onda? Će neko da pita zašto 8 puta više ili 6 puta više ili 5 puta više? Ne, neće. Mi kao građani, čini mi se, lako smo se pomirili sa tim da našim novcima barataju ministar financija i predsednik države. Koliko puta ste videli ono? Pa u tvom kraju je bio, ja mislim,
telefonom kad je zvao, treba mu 40 miliona evra da se gasifikuje neki ili da se neki lokalni put uradi. Zove ministra financija na telefon, ili imamo mi paru? Ima, predsjednič. Piši. 40 miliona. Čekaj, ljudi, jel se tako... Pri tome, tih para u budžetu nema. Znači, to mora nekom da se uzme da bi se nekom drugom dalo. Jel se to tako planira tako što predsjednik ode negdje pa mu padne na prvi? Ili da se pozajmi pa da se vrati još više. A sad, kada već govorite o tome, juče smo u Beogradskoj hronici, gradski sekretar za sport je ponovo pričao o rekonstrukciji Tašmajdana nakon 3 godine od poslednje, zbog toga što su valjda bazeni pre napravljeni. Splićani. Splićani. I sad, taj Srbija ne sme da stane, taj slogan, mnogima je zaparao uši, jer je to inače rečenica Zorana Đinđića, naziv i tribine organizovane povodom 10 godina od njegovog ubistva. Juče smo upravo u Dnevniku Pinka čuli objašnjenje od predsjednika da, eto, sve je negde već rečeno, pa nije to namerno. Ne, za mene je to manji problem o tome da li je to, ne bi bio prvi plagijat u istoriji ove vlasti. Mislim, imamo toliko plagiranih doktorata, diploma, svega ostalog, pa ni jedan predizborni slogan manje više, što bi rekli. Ključni problem je samo da svako od nas pojedinačno stane i da razmisli zapravo o tome. Ono što mene jako, jako brine jeste što, kažem, pre nego što su izbori raspisani, se stvara utisak ako se promeni ova vlast, Srbiju čeka potop. Ja se plašim da nas čeka potop u smislu obrušavanja društvenih vrednosti, u smislu kriminala, korupcije, sprega vlasti i organizovanog kriminala i svega toga. Sve se to odvija pred našim očima. Svakog dana isplivavaju na površinu novi dokazi i nikoga za to apsolutno nije briga. Znači, tužilaštvo ćuti, ja ne znam... Zaista se postavlja pitanje čemu služi Zagorka Dolovac, zašto ne ukinemo uopšte tu funkciju republičke javne tužiteljke, koji će nam to đavo kad žena ne radi ništa. Ja mislim da je bilo poštenije da ta funkcija ne postoji. Kažemo, ne postoji tužilaštvo i doviđenje. I onda znamo da nema ko da reaguje. Ovako svaki dan izlaze novi dokazi o tim spregama, o korupciji, i niko ništa ne preduzima. I onda vi lagano gubite veru u državu, u društvo, u sistem. I u takvom jednom ambijentu može da radi svako ko šta hoće. Ja mislim da mi smo već blizu toga da bukvalno u ovoj zemlji vlast može da radi šta god hoće, a da niko zapravo, sve manje ljudi će da reaguje. Sve manje će. Kada sve to uzmemo u obzir, kako onda na kraju vi kampanju očekujete? U sredu ili četvrtak će biti zvanično raspisani izbori, to smo čuli sinoć. Kakvu kampanju očekujete? I, na primjer, kakvu kampanju očekujete i unutar same opozicije, i desne i leve i proevropske? Ono što mene najviše zapravo tu onako mi privlači pažnju jeste taj sukob između, uslovno rečeno, ovih prozapadnih i ovih nacionalnih strana, patriotskih strana. Da li će tu biti... Ja imam utisak da je tu borba veća nego između desnice i ovih prozapadnih. Dakle, ja gledao sam nedavno neke duele gde sad, konkretno pričamo o utisku nedelje, gde Boško Obradović, Pavla Grbovića pita je li za vas prihvatljiv nemačko-francuski plan. Ljudi, je li to iko pitao predsjednika Srbije u Skupštini? Pri tome predsjednik izađe posle sastanka sa evropskim zvaničnicima i kaže da on u načelu prihvata plan kao osnovu za rešenje, ali ne može o tome ništa da nam kaže. Znači, on razgovara o nečemu što će možda da prihvati, a da mi pojma nemamo o čemu se radi. I on ima blanko podršku. Pri tome, u Ustavu piše, spoljnu i unutrašnju politiku vodi vlada. Na tim razgovorima bi trebalo formalno da učestvuje i predsjednica vlade, Ana Brnabić. Pa možete da zamislite na što bi to ličilo. A pri tome, sve se krije od nas. I onda ćemo mi da se češemo po glavi kad jednog dana kaže, ali Srbija je prihvatila ovo. 1, 2, 3, 4. Kao što u Ohridskom sporazumu, setite se šta piše.
Pominje se i teritorijalni integritet Kosova i ovo ono. I sad mi slušamo od predsjednika kako je za Srbiju neprihvatljivo članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama i nezavisno Kosovo. I onda nam stiže od prijatelja Makrona upravo zajednički dopis. Pa o čemu ste pričali ljudi u Ohridu? Šta ste se u Ohridu dogovorili? I kad ste već pomenuli utisak nedelje od prošle nedelje, slažete li se sa onim što smo čuli da opozicija nikako ne treba da potencira temu Kosova, jer na temi Kosova se ne može dobiti aktualna vlast. Pa ne može se dobiti aktualna vlast, jer evo, ja vam pričam. Da, pa to. Ne, šta vam pričam? Vi čujete od predsjednika Srbije i nosioca izborne liste Srpske napredne stranke ili tog budućeg pokreta, kako god se vam zvao, da Srbija nikad neće priznati Kosovo, što se od njej ne traži. Razumete? Znači, on tvrdi nešto što se od Srbije i ne traži. I da neće pristati na članstvo Ujedinjeno. Hoće li neko Srbiju pitati za članstvo Kosova Ujedinjeno? Neće. I on će reći, i on samo te dve stvari potencira. Pregovara o brdu stvari, o brdu obaveza o kojima mi pojma nemamo, a opozicija se međusobno optužuje jeste li za ovo ili ste za ono. Pri tome, sva istraživanja pokazuju da 70 ili 80% građana u Srbiji je protiv nezavisnosti Kosova. Dakle, kad vi pitate građane direktno, da li biste pristali da ovog časa ispunjavamo sve uslove, da uđemo u Evropsku uniju, ako je uslov priznanja Kosova, oni kažu nećemo. Čemu se radi onda? Ljudi, ko na tome insistira? Či umjesto da se vlast istera na čistinu, šta ste vi uradili za 12 godina? Zašto je situacija na Kosovu ovakva kakva je danas? Ko je uterao Srbe prvo u kosovske institucije, pa ih onda naterao da izađu, pa ih sad tera da ponovo učestvuju na izborima? Je li to ona bivša vlast ili je to ova aktuelna vlast? Ko je potpisao 2013. briselski sporazum? Šta u njemu piše? Mislim, šta se pretvara? Pretvara se u to da je predsjednik ležao na podu jer nije hteo nešto da pristane, on se jedini protivio. Šta je potpisano? Znaju li građani Srbije šta je potpisano? Znaju li građani Srbije šta je dogovoreno u Ohridu? Znaju li građani Srbije na šta je ova zemlja već pristala? A za sve to se optužuje bivša vlast i sad će se potencirati u kampanji. Onda će ovi reći, pa da, ovima je Brisel važnije od Beograda, odnosno Evropska unija od Srbije, a ovi će reći, mi bi da se vratimo da Kosovo uđe u sistem, umjesto da isteraš vlast na čistinu, šta ćete vi da uradite? I šta ste uradili? Dakle, ovdje je naš problem je što se ne svode računi za ono što mi sad znamo. Kažete, kao u kafani, ujutru pred fajerom, podvučeš crtu pa kažeš imali smo ovo, ono, vreme da se plati. Šta mi radimo? Ne, mi pričamo šta ćemo, naručimo preko sutra. Ne, prijatelju, prvo da vidimo šta smo imali do sada. I to je to. I ovim bace kosku, i ovi se svađaju između sebe, i naravno da će ljudi koji iz jednog ili drugog razloga ne vole jednu ili drugu tu grupu na opoziciji, ostati kod kuće. I za koga to radi? Pa samo za SNS. I za SPS, Boga. E pa SPS, vidite, to me dobro podsjetite. Za SPS. SPS najmanje pominjemo. Zato što i Vučić je svestan da, videli ste izbornu noć posle prošlih izbora, koliko je bio besan na Socijalističku partiju Srbije, zato što je ona iz svoje lagodne pozicije mogla gusla na tim proruskim stavovima, na tim čvršćim odnosima sa Putinom i tako dalje. Vučić nema taj luksus. Vučiću to gledaju sada, jer je obećao neke stvari i Briselu i Vašingtonu i Makronu i Šolcu i ko zna kome sve još ne. I on ne može sada da igra tu igru. Dačić može. I zato se on paši, zato bi on, ako može ikako da uvuče ovog puta i SPS na tu zajedničku listu. Da li je zbog toga tihovanje? I kaže upravo u novom NIN-u, na republičkom nivou izvesno delo jačanje opozicijnih snaga i dovođenje SNS-a u poziciju koju zavisi od volje godinama maltretiranog Ivice Dačića. Da, ja nekako imam isti taj utisak da Dačić u svoj tefter knjiži sve te sva ta ćuške koje je morao da trpi i sva ta poniženja i da čeka da dođe vreme za fajrant i za naplatu računa, ali vidjet ćemo i negde najavljeno, mislim i ove nedelje da ćemo čuti kako SPS izlazi na izbor. To sam negde pročitao juče. Ja mislim da je ono formiranje nacionalnog pokreta najavljeno još u maju mesecu na ovom čuvenom kontramitingu koji nije baš uspeo, da je to bila osnovna ideja, jedna od ideje da se SPS uvuče od toga i da tog pokreta zapravo i nema, baš zbog toga što se
Postojali su otpori u velikom delu SPS-a, zato što bi ih SNS progutao, oni ništa ne bi dobili kao stranka, a definitivno bi mnogo izgubili. Da, da podsjetimo, oni su na prošlim izborima za 100.000 glasova više postigli nego na ovom prethodnom. Baš zbog toga što su mogli da soliraju i da nastupaju onako kako su nastupali. I samo za kraj, da negde ne propustimo da kažemo, Vladimir Đukanović tužio je novinara Nina, kolegu Vuka Cvića, za duševne bolove, kako on kaže, traži 1,1 milion dinara, o tome je juče pisao i naš portal. Tužbu je podneo zbog toga što je Nin u broju od 7. septembra objavio sadržaj službene beleške u kojoj je policijski inspektor Slobodan Milenković, umeđu vremenu smenjen je načelnik 4. odeljenja Beogradske policije za borbu protiv droge, navodi da su mu Đukanović i biznismen Papić preko posrednika nudili mito od 100.000 evra da zataška ceo slučaj. I negde kada je reč o ovakvim tužbama, ovdje imamo tužbu lično protiv Vuka Cvića, ne protiv Nina. Malo mi je žao, moram da priznam, što nije i nas tužio, ali ja se iskreno nadam da ako dođe do suđenja, da će to možda biti jedini način da mi isteramo istinu na čistac. Dakle, mi jesmo objavili službenu belešku. Ono što je najčudnije u celoj toj priči, što je i sam Đukanović potvrdio da postoji ta službena beleška, što znači da i on zna za to. Čak ja mislim da i predsednik Vučić potvrdio da postoji ta službena beleška. I sad ja ne vidim razlog zašto je on tužio čoveka koji je objavio nešto što postoji, što je zavedeno. Ono što je tu još čudnije je da niko od nadležnih nije reagovao i nije pozvao ni inspektora Milenkovića, niti je proverio navode, niti je pozvao Đukanovića da ga pita jesi li ili nisi. Konačno, ne znam mnogo o policiji, ali da sam u policiji i da mi neko dojavi da je Danilo uradio nešto, pa ja ne bih kod Danila išao i pitao ga Danilo jesi ti to uradio, nego bi izvesno vreme tražio sudski nalog da vidimo ku to ide Danilo, šta to radi, pa da vidimo, da proba policija da pribavi dokaze ako se pokrene ceo slučaj. Ovo sad sve više liči i podsjeća na to da se neke stvari namerno neće raditi. Meni je drago što je, mnogi ljudi su zaboravili ovaj slučaj, e sad ćemo ga vratiti ponovo i sad ćemo da pričamo o tome sve dok ovaj slučaj ne dobije sudski epilog. Jer to je način da se zapravo stvari pokrije. I setite se samo šta se radi i šta se dešava i sa ova dva policijska inspektora iz odeljenja za drogu u Beograd, i sa policajkom iz Valjeva, i sa policajcima koji su prijavljivali slučajeve zloupotrebe službenog položaja i maltretiranje i tako dalje, sa uzbunjivača. I to je samo posljednjih nekoliko meseci. Tako je. Komšija, hvala najlepšem vam razgovoru. Hvala i tebi, komšija. Hvala, glavni odgovorni urednik Nina Ćulibrk bio je naš gost ovog jutra.